Konkurencija ove godine je bila izuzetna. Iz nekog razloga razgovarala sam sa koleginicama iz drugih gradova. Iz nekog razloga broj učenika ove godine na državnom takmičenju je veoma mali. Naš neki zaključak do kog smo došli je da je selekcija na okružnom takmičenju bila izuzetno oštra, da su testovi bili veoma teški i da su praktično na državno takmičenje prošli najbolji od najboljih. Tako da prosto ova neka mala razlika između prvog koji ima 100 poena, drugog koji ima 99,5 i trećeg koji ima 99, prosto možda je na neki način i očekivana. Jer kada zaista takva selekcija u toku samog izbora đaka bude, onda prosto morate da očekujete tu neverovatno malu razliku. Po meni Katja je prva. Znači tih 0,5 poena čak je bilo na neku paniku i na neku brzinu, a ne na neznanje. Tako da moje zadovoljstvo je zaista ogromno i neka satisfakcija za rad i trud koji ja ulažem i deo koji sebe dajem svojim đacima. Da li je bilo i posebnih priprema sa učenicima? Pa sem onog klasičnog pripremanja, prelaska gradiva, objašnjavanja pojedinih delova koji su prilično zahtevni, moram da vam kažem, čak i za srednjoškolski nivo. Priprema se u stvari delimično sastojala u nekoj psihičkoj njihovoj pripremi za ceo ovaj proces. Zato što bez obzira što su oni iskusni takmičari, oni se takmiče od prvog razreda ove srednje škole i imaju iskustvo i na državnom nivou, ipak ta neka želja i ta neka strast koju oni imaju ponekad mogu da budu veliki psihički problem i velika blokada. Tako da ih ja uvek savjetujem, upućujem kako, šta da razmišljaju, kojim redom da idu, kakav sistem da primene, na šta da obrate pažnju, kako da čitaju pitanje, kako da traže odgovor. I to je zapravo možda i najveća vaša uloga u tome, jer vi znate koliko ne znaju. Tako je, tako je. Jer oni su sjajni đaci, oni su zaista neverovatni. Ja tu kao profesor više usmeravam, više kao koordinišem celu stvar. Najveći deo posla, naravno, rade oni.